Zdravo, dragi moji, danas sam odlučila da napravim još jedan predivan starinski kolačić. U pitanju su orasi, vrlo malo namirnica, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Prvo ćemo da pomešamo suve sastojke. Ja ovdje imam 300 grama brašna. Sve ćemo to da stavimo u vanglicu. Grama mlevenih oraha, može mleveni lešnici, još lepše. I 80 grama šećera u prahu. Sve to lepo promešamo ovako, sjedinimo ove suve sastojke i ovdje ću da dodam 200 grama putera koji je bio na sobnoj temperaturi. I sad ću sve to da umesim ručno, ali ću da dodam i jedan vanilin šećer. To će da da posebnu aromu. Sad je potrebno da umesimo sve zajedno, znači ovaj puter i sve ove suve sastojke, da napravimo jedno lepo testo. Jako je bitno da stavite puter da bude na sobnoj temperaturi da bi se lakše umesilo. Da sve lepo sjedinimo. Ukoliko vam se čini da vam je ovo suvo, možete da dodate slobodno jedno belance. Ja ću da stavim jedno belance jer će puno lepše da bude. Da se lepo umesi, ovako će biti malo trošno. Stavit ću vrlo malo brašna na sto. I evo kako je sad lepo testo. Bolje je da stavite jedno belance, nego da bude samo onako suvo. I ja sad odmah pravim ove kiflice, ne stavljam uopšte testo u frižider da stoji, nema potrebe uopšte. Evo kako je fino. Pripremila sam pleh i pravit ćemo male kiflice. I sad ja volim da ove kiflice budu baš male, sitne. Evo kako malu kuglicu ja prvo napravim. Onda ovako samo malo razvučem. I savijem. To već svi pravimo. Ali ja volim baš sićušne, male. I stavljamo ih na papir. One se jako brzo prave, kao što vidite, ali tako ukusan kolačić. Može da stoji dugo u kutiji, a iskreno ja najviše volim kad su sa orasima. Za ove kolačiće isto postoje i one modlice. Ja ih imam, ali je meni puno lepše kad ih ja radim ovako ručno, kao što smo ih nekad radili. Jer ovo je pravi izgled kako one treba da izgledaju, dok ove modle su malo drugačije, pa mi se taj oblik uopšte ne sviđa. I najviše volim sa orasima. One se tope u ustima i obično kad dođe zima i padne nam sneg, ja pravim ove kolačiće, nekad samo sa vanilom, ali najčešće sa orasima. Baš one prave starinske. Ovo je moja baka pravila, to je kolač od davnina. Za te kolače smo znali kao deca. Može veće, može manje, ove potkovice sve jedno. Kad ih budemo stavili u kutiju, bit će prelepe. A i jednostavne su da se prave. Testo je predivno, kao što vidite, uopšte nema da vam puca. Samo stavite jedno belance. I nema potrebe uopšte da gubite na vremenu i da držite ovo u frižider sat vremena i tako dalje. Odmah ih pravite. Odmah se peku, tako da kolačići za pola sata i manje su nam gotovi. Prvi pleh je gotov. Rerna se zagrejala na 180 stepeni i peku se 10 do 15 minuta. Onako da ostanu bele i imat ćemo ovdje za još jedan pleh. 2 pleha ovih kolačića, to je sasvim dovoljno. Gotov kolačić. I sad je potrebno, odmah dok su vruće, da ih valjamo u prah, šećer i vanilu. Ovako. I jedan vanilin šećer. I odmah ovako vruće. Evo kako lepo mirišu. Ovo su za mene najlepši kolačići. Posle onih vanilica, lincera i ružica starinskih, ovo je najlepši kolačić.
Evo, kolačići su nam gotovi. 2 pleha, kao što ste vidjeli, stvarno su prelepi kolači. Verovatno vi znate i pravite ove kolačiće, pogotovo sad kad nam idu praznici i Božić. Ja ih pravim obavezno. One se tope u ustima. Uz jednu šoljicu čaja, pa pozovemo komšinicu na kafu i uživamo uz ove predivne starinske kiflice ili potkovice, kako ih ko zove. Ovo je za mene jedan od najlepših kolača, čak lepši i od onih vanilica. Eto, ja se nadam da će i ovi kolači da krase vašu trpezu u vreme predstojećih praznika. Pišite mi u komentarima, hvala vam na predivnim rečima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.